Meni je drago što grad Pirot već dugo godina sarađuje sa Evropskom unijom. Mi imamo puno projekata, tačno 25 projekata koje je grad Pirot realizovao iz raznih fondova Evropske unije. Danas smo obišli regionalnu deponiju, tvrđavu i sada budući sajamski prostor koji takođe ima finansijsku podršku Evropske unije. Više miliona eura, ja bih rekao, da smo iz Evropske unije dobili, ako računamo i projekte koje smo sproveli sa KFE-om u oblasti toplifikacije, snabdevanja vodom, onda više desetina miliona eura i regionalnu deponiju. Ako računamo samo ove projekte koje smo direktno mi kao lokalna samouprava radili, onda negde oko 5 miliona eura i 25 projekata. Nadam se dalje i uspešnoj saradnji. Grad Pirot uvek raspolaže i sopstvenim sredstvima, ali računamo na diversifikaciju izvora sredstava za kapitalne investicije, a to je projekti Evropske unije, direktna saradnja sa njima preko graničnih projekata, konkursi ministarstva, podrška drugih izvora finansiranja, tako da osim našeg budžeta želimo da i novac i iz Evropske unije upotrebimo na najbolji mogući način. Tako da se još jednom zahvaljujem na podršci i nadam se dalje uspešnoj saradnji. Što tiče konkretno ovog objekta, ja mislim da će Pirot dobiti jedan lep sajamski prostor gde će biti multifunkcionalni objekat, čak ćemo ga koristiti možda i za neke druge sadržaje kao što su mali koncerti, kao što su neke edukativne stvari. Pokušat ćemo da ovde organizujemo jedan spektar događaja.